Samo pravi Minecrafteri znaju kako se ovaj ovdje blok zove. Impadine, da li si ti spreman za jedan prebrutalan video danas? Halo? Jesam. Pa to. Pa ljudi moraju dole u komentarima da napišu ako znaju, ako me razumiješ. Znaš li ti slučajno, jel znaš? Ovo je najstariji blok, ali pa mislim volan, da znam kako se zove. Pa ovo je legendarni blok, kako se zove, nemoj govoriti kako se zove. Znači ljudi, ako znate dole u komentarima, napišite iste sekundije, a mi danas šta radimo, Impe? Znači nešto brutalno je uglavnom, ja? Neću ništa govoriti. Kako, šta mi pa nećeš ništa govoriti? Neću, sad pogledaj evo ovdje i to je to, znaš. Šta piše, sve što pogledaš to i dobiješ, stani ovdje, ja sad stanem ovdje, jel? Ti sad staneš tu, jel? Evo, stao, i? A to je to. Šta je ba... Impe! Halo! Jel vidiš? Pa vidi ovo, Rocky! Pa kako vidi ovo? Vidi koliko sad imam ove zemlje, čovječ. Koliko imaš ovaj zemlje? Koliko imaš zemlje? 14 komada, ali ne smijem gledati. A koliko imaš grass bloka? Pa to, na to i mislim, grass bloka 14 komada. Pa dobro, komada. Dobro, ja imam dirt, znači 14 komada. Bravo. I 25 grass blokova. E sad, koji je fazon? Znači, zapravo šta mi danas radimo? Osim što ovako gledamo u blokove i dobijamo ih, ajde reci ljudima. Pa imamo cilj jedan, jel na to misliš? Pa to, na to mislim, bolo, na što ću misli, koji nam je cilj, ja čovjeka. Imamo 10 minuta, ja kad budem Siri rekao da starta, 10 minuta, ta ja. Ona starta, znači mi 10 minuta imamo da nađemo dijamant i bukvalno pogledamo ga i dobijamo dijamante, Šone. Dobro, i šta onda na kraju ovamo vidim već neke testove, Roki, znači šta je to? To je nagrada, vjerovatno. Kakava nagrada, kakava nagrada? Ne, nije nagrada, pa ja... Ko više dijamanata pogleda ovdje donese... Impe, ostavi like, ostavi like, jesi ostavio like? Ostavite like, jesam, evo ostavio. Joj, Impe, ja sad ne smijem ništa gledat, a moram. Što je najgore, u šta da gledam? U nebo. Evo, u seljaka gledaj. U seljaka? Kad sam mislio dobit ću njegovo jaje. Dam 100 životac, znači, Boraz, čuj, dobro, ovo je pogrešno zvučalo, Impe, sam da ti kažem. Okej, e, sad, šta je ovo kamenolom? Molim, kamenolom, ja molim. Dobro. Kamenolom, pa to sam i rekao, međede jedan, šta je? Evo ti malo drva. Joj, Impe, Buraz, ja imam previše stvari. Da budem iskren, koliko si mi dao? Uhuhu, hvala ti. Čekaj, pa mi moramo sad sve ispod... Pa dobro, znači, mi idemo dole po dijamante. Ali da li nama, slušaj, da li je nama uopšte potrebno, znači, pikeks i to? Ja kontam da jest. Pa ne, iskreno ne treba nam. Misliš? Treba nam. Pa treba nam, među, slučaj. Kako bi imali kalston, ja. Vidiš ti, ja sad taman konto malo da začitujem, Rocky, rekao da... Pa Buraz rekao da pogledam u stone i dobit ću, rekao, cobblestone. Međutim, hoću, ali kad iskopam stone, razumiješ? Bar nam treba, čekaj, jedan samo iskopamo i to je to. Ne mora, jedan sam pogleda, Impe. Znači, vidi ovo, evo meni ovdje. Okej, ajde gore, jel se možemo popit, možemo. Jesi dobro, dobio ja 19 komada, Rocky, evo, poredat ću ovdje, pa gledao sam. Budale, pa evo ti cobblestone, alo. Aha, joj, cobblestone, ja, mene budale, nema veze, ljudi, moji greške se dešavaju, pa i najboljima. Dobro, pa pusti sad, eto, koliko nam treba? Eto, gledaj koliko hoćeš, evo, ja već imam 30 komada. Čekaj, mene ovo nešto bugu, Impe, izgleda da ne možemo u isti blok gledat obojica u isto vrijeme. Šone, ali šta će nam cobblestone? Pa šta će nam cobblestone, treba međede? Treba napraviti. Peć. Pesica, kameni, pikeks, ovo ono i to. Pa ja, kako ćeš ispeći iron kada ga nađeš? Ja, pa čekaj. Pa Impe, pa mi smo budale. Pa što? Pa što mi ovo radimo, majke? Ajmo mi bo... Pa što? Pa Bura, slušaj ti mene. Znači, mi se zapravo takmičimo ovdje ko će više dijamanata na kraju, ljudi moji, da sakupi. I logično, ovo je moj čest kuća, svoje dijamante ostavljati. Ali mi još nismo ni krenili, Šone, čekaj da kažem Siri. Pa ajde, reci joj već jednom. Ej, Siri! Ja? Please set a timer for a 10 minutes. 10 minutes. To, Impe, ja krećem, Bura. Čekaj, ba, nemaš hrane, Šone, moraš nešto da jedeš. Međede jedan, pa stani, kad smo već sve ovo pripremili, prije redimo, mogli smo, šta je, šta si vidio? Hrane, čovječe. Gdje je hrana? Gdje je hrana? Nema za tebe, nema. Kako ba nema za mene, halo? E, evo ovam ovih bala, čekaj da bacimo ovdje ovo čudo, e. Nemoj da kopaš, sam pogledaj. Ništa, Buraz, evo sam gledam, ali Impe, meni baš ovo malo baguje da budem iskren. A, moraš, brate, gledati ovako vidi, naprimjer, pomjerati ovako s bloka na blok. Pa to, pa to, pa to, pa ja, pa taj fazon, dobro, znači, okej. Jokaj ne zna čovjek, ko ne zna, ko ne zna, koliko imaš, ja Impe imam bala i previše. Gotov stek imam. Ma ti imaš ne bala, ti imaš slina, čovječ, ja imam i hljeba i kukuć. Da li je, čekaj, stvarno, ali ovo su ti bale, znači ove sa onom pšencom, ja molim, šta je?
odoh ja u pećinu. Ode ti u pećinu, ajde, ajde, Rocky, znači ništa se ne skiraj, Impe, ja ovdje sam da napravim malo hljeba i to je to, ja sam završio. Odlično. Idim ja da kopam, Rocky, ništa se ne skiraj. Uj, daj neki iron pronaći. Šta šti, ma kakav iron, šta će mi iron? Aj, konju, jedan, hoću pas poginuti. Čekaj, nemoj se gurat. Uaj, kamenolom, čekaj. Nemoj se gurat, ej. Joj, sustam pšenicu iskoristio. Hop, vidimo se. Ko će bolam pogin? E, budali, čeka. Uuu, šut. Hop, dobro. Ma, idemo, i ja, Impe. Pa šta ćemo, i... Ne, uuu. Dobro. Ma, ništa me nemoj pitat. Impe, imam veliki problema. Help, Impe. Oj, šut, pa Creeper, tu, dođi vam, pomozni. Evo, evo, sad ću ga ubiti. Hajde, ubij ga, nemoj da on tebe ubije. Dva. Bježi! Da! Bježi, ohoj, budali je čovjek. Četiri srca mi je ostalo konjina. Dobro, ljudi moji, pa što ćeš, bog mene, nisam ti ja kriv. Konjina je jedna. Šta je ovo, Impe? Impe, spawner! Halo! Spawner! Čekaj, čekaj, čekaj. Pa to! Čekaj, čekaj, čekaj. Ne, Impe, ubij ga! Ubij ga, majmune! Vidje ovo. Evo Irona, što ne, evo Irona, evo ne Impe. Čekaj, vam, pust me Irone i moram se ovdje borc ovim međedom međedskim. Tri, ne Impe ga sam. E, evo ti malo ovdje pšenci uzmi, znači imam jednu ideju. Op, samo sekunda, da vidimo da li sam dobio ja spawner. Impe, jel se može spawner da dobije gledajući? E, to ti nisam siguran. Mislim da ne može, iskreno. Jel, ozbiljno, ne može. Ne može. Ja, bilo bi zanimljivo. Joj, bilo bi zanimljivo da se ono može postavljati, razumiješ, da se spawna ovo ono. Mislim da postavimo čisto raid da radi koji spawner. Okej, ja za sad još uvijek. Impe, ba nemoj me prat, čovječe. Slušaj, moramo se odvojiti, znači, pa, mislim, ne moramo se odvojiti, ali moramo, razumiješ. Znači, ja moram prije tebe naći dijamante. Što ćeš mi pomoći? Evo te Irona, što ne. A čekaj, šta ti meni pomažeš, konjina jedna? Jesi skonto šta mi radimo? Pa tražimo dijamante. Pa tražimo i na kraju ko pronađe više dijamanata, tašti ko pogleda više puta dijamant neki, razumiješ, i ostavi dole tamo učestvo, pobjeđuje. Pa tako je, upravo. I jao, Impe, ja imam mali problem, brat, ja stvarno poginut. I ja ću. I jao, brat, gotov sam ja. Ja lažeš. A, meni ne lažem, ali tu je. Tu je. Impe, požuri. Burac, ja stvarno ne znam šta ću. To je to, sad sam siguran što nimam alat. Kakav alat? Imam alat da ubijam koga hoću. Ti isto dobro uradio, da ti ja budem iskren. Ne, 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 mene će ubiti. Ubijaj me, garant. A čekaj da se ovdje zagradim. Irona, već stek Irona imam. Stek Irona, kako ba već stek Irona? Pa našu? Pa aha, dobro, niz ga još ispeku, jel? Pa nisam, kako. Slušaj, ja moram ovdje jednu... Oj, koji su zapišane? Impe, pesce, pa hoću da iz, u stvar ne pečem ništa, hoću sebi da napravim, znači, sekeru prvo. Uj, treba napraviti iron block, Šone. Ja, onda kad napraviš iron block, imaš koliko hoćeš irona. Jes to bilo jako, jako zanimljivo, ljudi moji, čekajte, ja sam se već ovdje zbunio, znači, treba mi ovo ovako. Okej, dobro, Impe, kako ti stojiš? Sa hranom, sa svim. Zlato. Zlato, srebro, dukati, jaja. Eh, idemo sad na rizik, nemoj moli. Čekaj, pa da ja iskopam ovaj jedan iron. Evo ga, dva. Dobro. Pa što ja kopam? Ja sam majmun, ba Impe. Ja kopam umjesto sam da gledam. Bolam. Čekaj. Poginuću. Jel mogu ja sad gledat tu ovu? Ne. Upomoć. Šta je, ba Impe? Upomoć. Pa kako upomoć? Jesse, e pa tu si. Zagrad se i šuti tu. Joj. Impe, imam problem, buraz. Šuti, ovo je teže nego što izgleda. Moj problem je bio veći nego tvoj pola srca mi je ostalo. Ja sam pomjeram iš gordol. Ja isto, šuti. Op, joj ljudi moji, kad bi ovo stvarno moglo non stop. E, znam svaku u nekom preživljavanju, Rocky, znači da se može. To bi bilo ekstra. Jo, ima sad drugi problem, im padne, brate moj. Kakav? Joj, pa nemam više gdje sa stvarima, znači pun mi je inventor i nekih gluposti, ništa me nemoj pita. A i meni je šutčone, imamo još samo 5 minuta. Čekaj, pa 5 minuta. Da nađemo dijamante. Samo 5 minuta, pa jesi ti normalan čovjek, kako ja to da izvedem, nem rec? Jesi ti normalan? Jo, sam onako nenormalan, ja idemo, ovaj rad, ljudi moji, gdje mi je ovaj sad iron što sam pronašao? Znači, pa ja ga trebam prvo iskopat, šone, međedino, ona jedna međetska, jo, ljudi moji. Ovo će biti teže nego što izgleda, iskreno. Kako stojiš ti? Evo, nikako ne stojim, znači penjem se zato što dole nema ništa. Kako ba nema tako ništa? Da. Hop, čije ovaj iron što sam ja iskopao? Kad me skeleto ne pogodiš, one. Evo ga, kod mene majmune jedan, Impe! Upće mene.
Buraz, ja sam ovdje sve isfilo. Kolika je, Šone? Ma Buraz, zaba, evo Skeletor me gađa, ubit će me garant. Ne, da ti pomognem, Šone, dođi vam, dođi, evo moram s vama. Evo me, tu sam, moram da jedem, ne mogu, brate, ne vidim te. Evo, čekaj, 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 hop, koč tu. 1, 2, 3, ubio sam ga, dođi, Šone. Jel se ti popio skroz gore, jel? Nisam, brate, evo ovdje sam, vidi, halo, gdje si ti bio na toj visini? Na, ovam, alo, alo. Aha, tu, pa aj, to, ajde, dobro. Ajde da pokažem kolika je pećina je, znači, da, nisam da vidimo. Nikad pećinu u život vidio. Čuj, nisam, jo, pećine, brat, ljudi jo. Moji, bra, pa ovdje ako nema dijamanata, nema ih nigdje. Znači, im padne. Šone, jel ti vidiš, jel imaš ovaj vidljivost? Imam ja vidljivost, imaš ti. To je odlično, imam i ja. Slušaj, ja odam u ovom pravcu. Daj dijamante pronaći. Naću ja, prije tebe. Znači, prije tebe, u stvar... Ja pomogu, on ode da nađe dijamante. Pa šta ću, još daću međede jedan. Jo, Impe, dobro je, Skeleton se pogodili međusobno, to mi odgovara. Jao, evo ti dijamanta, propustio si ga. Ti, majmune, jedan. Ma bravo, legenda. Daj, lažiš. Troluješ, Buraz, 100%. A, ne mogu da vjerim, viš što se Skeletoni gađaju. Jesi odbio našao dijamant, čovječ? Nisam. Pa šta me, nemoj me zezat, znači, joj, gore je negdje na plafonu, gledaj u plafon, nisam. Ajde, molim te, joj, ja rekao dijamant, ono lapis. Jel moguće, što ne nigdje dijamant? Ma, Buraz, znači, ovo je katastrofično. Ovo, halo, vidi pećne, vidi kejva, jel ovo nije dijamant? Jesi lijepa pećna, nisam naišao na ovakvu, šta je? Ima li dijamanata, iđe? Ima. Je, nemoj kopat, nemoj te kopat, dobro, dobro, ne kopam, ne, pošto bi kopao majmune jedan. Ne, pa ti ćeš prije mene yes, početi moj dijamant skuplja. Impe, halo, ajde, molim te, gotov sam. Impe. Šone, ovaj se ne gleda, Šone, ovaj se ne gleda. Skloni majmune. Jesi to iskopao? Što si iskopao? Pa treba nam dijamant onaj gore, ovaj izgleda crni, ne radiš. Kako ne radi, majmune, jedan radi, te kako radi, preko dobar, steka radi. Imam. Pa evo ja postavio dva impe i samo gledam u njih. Mislim, mrda mišem tam vam. Ja, koliko imam? O, impe, imam dva steka već. Koliko imamo mi vremena? Ja sad samo ovo rad, ljudi, znam da vam se možda ovaj glava zatrese, mislim, možda vam dođe zlo. Al' dobro, bože moj, šta radiš ti, nešto smislio. Šone, ja mislim da mi imamo vremena i da se vratimo, čak, ali nema veze. Pa dobro, nema veze, možemo se mi vratiti. Odbroji, pa ćemo se mi tako na vratu. Kako stojiš sa dijamantima? Pa stojim, pofino stojim. Jel, ozbiljno, ja cviši, joj, Imper, slučaj, ne mogu više glavom vrt, znači, da budem iskren. Znači, ja ih imam više 100%, Šone. Čuj, ti više imaš, kako ti znaš, šta si uradio? Nešto si uradio onda. Šta si uradio, majmune jedan? Jel? Gdje govori? Ima 45 blokova. Šta ba 45 blokova? Šone. Pa kako se to uradi? Gle. Pa otkud ti blok? Gdje govori, konje, jesi to majke dijamante već bio pronalazio? Ne, iskopo te dijamante tu. Koji je bolan tu? Pa te, što smo našli dijamante iskopo i onda napravio blok jedan. Pa s čim si iskopo, Pa sa iron pickaxom. Pa otkud ti iron pickaxe, ja nemam iron pickaxe. Ej, ajmo se mi vratiti, Šone, nemam ja šta, čekaj, bolan čovjek. Pa ja sam ovdje izgubio ljudi, definitivno. Imaš još 49 sekundi pa ti samo gledaj, Šone. Pa Imper, ne mogu više 30, bolan, nema teoretske šanse da te stignim s tim blokovima, jesti lud? Možda i možeš me stići, pošto ja više ne gledam, znači ja hoću da se vratim. Ne gledaš, pa vrat ću ja, svakako se ja vrat, ljudi, moram malo gledati, izvinite, braćo, nek se trese slika ovako. Znači, možda ću ono prije da sakupim. Uj, ali stvarno imam dosta, ništa, to je to, eto i mene, vraćam se, im padne nazad, pa kud puklo da puklo. Jel se vraćaš? Ma vraćam se, Buraz, vidit ćemo šta će i kako će da bude. Ima više, ja ne znam. Ja mislim da ćeš ti. Kako? Jaj, ali si me zeznuo. Kakva taktika, jel da? Pa trebao sam ja prvo ispećan, ja sam to krenuo da radim. Jesi smotan. Marš pa imam jedan smotan. Jel Siri odsvirala svoje demerece? Odsvirala je dok smo se mi penjali, pa čuo si valjda majmuna. Dobro, pa čuo sam, ali ljudi nisu čuli, razumiješ? Znači tu smo gore, Impe, evo tvojeg česta, tu, evo mogu ovdje, znači nema više gledanja, da vidimo ko je više sakupio dijamanata. Znači ljudi moji, je čekaj, evo imam i ovaj jedan dijamant, otkud mi ovaj jedan dijamant, ne znam, vjerovatno sam ga iskopao, jel ti si ga možda iskopao pa sam ga ja uzeo, a? Da li je to moguće? Šta radiš sad? Možemo ostaviti. A sam ti sve pretvaraš u to, jel? Ništa ne pretvaram. Ajde, ostavljaj. Ajde, ostavljaj. Ajde. Eto, to je to. O, Buraz, ja sam izgubio, ba. Jesi li? Moj jav. Jaaa,
gledaj ti pa, ovo, gledaj, pa šta je ovo, rak? Možda i nisiš one, izračunaj. Šta ba da računam? Yes, ma nema yes, teoretske šanse, računaj da je 9 blokova, 9 dijamanata i 1 blok. Ja. Al nije mi jasno, čekaj Impe. A? Ti si iskopao, znači, dijamant. Ja. I šta si uradio onda? Pa morao si 9 komada iskopat. Pa što ne, iskopao jedan i gledao, znači dok nisam dobio 9 komada. Evo vidiš da imam i ovih blokova. Jel se može ovo gledat? Daj, bac vam to. Koji? Pa bac mi taj jedan dijamant što sam sad uzio. Ma ne moš njega gledat. Nikako, ja ne kontam kako si ti ovo izveo, ali nema veze ljudi moji. Slušam, bilo kako bilo, ajde objasni. Stani ovako. Znači našli smo one iste dijamante, jel tako? Dobro, ja našli. Znaš, da, vidio sam da sam ja iskopao jedan dijamant. Yes. Ne, pogledao sam ga i dobio sam. Aha, pa postavljao, pa to. I onda sam ga gledao dok nisam dobio 9 komada. Ja sam se zeznuo ljudi moji što nisam, znači napravio Iron Pickax. Koji? Ne, ovo trebalo. Pa, koji je bila novu? Oto. Aha. Bacio sam mi. Iron Pick, pa to mi je trebalo, balambao. Ne veze ljudi moji. Bilo kako bilo, ja nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.